Zdravo, ja sam Jelena i ovo su glupe stvari koje sam dobila online jedno 4 ili 5. A Kani, dođi vamo. Ne sluša me ništa. Evo je, dobre care, to. A Kana je sa nama zato što je s njom mnogo uzbudljivije nego kad sam sama. Ok, prva stvar koja je tipa mislim najbeskorisnija stvar koju sam ja uzela iz razloga što sam mislila da je normalna loptica i da je veća, ali ja sam ovo dobila. Ja sam konta da će to biti bar ovoliko, ali bar Kane zanima. Daj! Evo je. Čekaj, Kane, gde je? Ustima je. A Kane, dođi vamo. Opa, ćao Kane. Tu je i ona. Samo što leži. Ok, znači, ali tipa leži bukvalno. Ne znam, vidite. Znači, koliko si vijeb od 1 do ja? Znači, da li ste spremni za ovo? A Kane nam se zaintrigirala. Čekaj, daj mi na to skalpu. Oh damn. Ok, prva stvar koja mi je automatski ispala. Preslatko je. Znači ja ne mogu, ok. Ima tu njeno postolje, ali ne mogu sada da dignem postolje. Što je lijepo. Znači ja ne mogu. Divno je, čekajte da, jo bože, jeste spremni za ovo? Ja mislim da niste. Polomila sam ga divno, ok. Evo ga. Vidite. Kako je lijepa za kinezaru, o moj bože, ovo je top. Znači, imaš li neku pametnu reakciju na nju? Bibidi, babidi, bup. Hoće se prepustiti, neće. Hoće. Evo je. Ja ne znam, ali bukvalno je divna. Vidite što je lijepa. Ja ne mogu, nisam znala da ima, eto, ako želite anime stvari na Gearbestu ima, znači bukvalno je brutalna. Tu je skalpel, ok, dalje. Ja mislim ljudi, samo ovo najviše svidjeti od svega. Meda. Ali... Ja ne mogu, vidite ga. Znači, ajmo, Kane, vidi ovo. Kako ne može. A koja doza neprijatnosti. Treća stvar koju sam uzela jesu markeri, ali u ovoj formi olovčice. Ja sam pričala sigurno da ovo imate u svakoj kineskoj radnji, ali da, kao svaka ta boja je druga boja. Svaka ta boja je druga boja. Svaka ta boja je druga boja. Ok ljudi, sljedeća stvar. Opet animu, znači ja ne mogu. Vidi Kane. Evo je. Kako je lepa. Kako je divna. Vidite je. Ja ne mogu. A kako ima, baš ste lepo napravili, bukvalno je zanima. Ne želi, ali totalno ignorišete. Vidi, gledalo kao se boji da je pogleda. Ja ne mogu. Bukvalno je prelepa. Ja ne mogu, kako je lijepa. Ima i taj gap i sve, o moj bože. Prelepa je. Da vas pitam, koja vam je lepša? Jedna ili druga? Obe su mi lijepe, ali možda ova jer ima dugu kosu, mada ova mi je zgodnija, ne znam. U stvari ne, ova mi je zgodnija. Kane, reci ti meni, jesmo mi uskoro završile. A Kane već par minuta pokušala da izađe iz sobe i ne znam da se to neće desiti. Ok, dalje. Ok, ljudi, ovo je malo previše crop top za moj ukus. Zašto im se vidi stomak koji je salast. Ali vidite šta piše. Joj, jel neko od vas gleda Nickelodeon? Znači, bukvalno je prelep
prebrutalan je, ok su i rukavi sve. Ok ljudi, ovaj džemper mi se dosta sviđa, najviše zato što je ono tipa taj kao crop top, šta god, što sad mi se jako sviđaju te crop top stvari, tako da ne znam šta vi mislite, ali meni je baš mi se sviđa zašto je lepa boja. Jesu malo kraći rukavi, kao što vidite, ali to je valjda fora, samo što ja baš ne volim to, ali nema veze, ono, valjda se tako nosi, nije da znam ništa o tome, ali... Ok, ja sam svesna da ovo nisu toliko glupe stvari, ali mi se jako svidjela ova majica i onaj džemper, tako da razumite me. Ok, ovde moj problem je isti kao i prošli, mislim nije problem, iz razloga što ću nositi neke high-waisted ono suknje, tako da se ovo ne vidi, stvarno ono lepo stoji, mislim ne znam da lepo stoji uživo, ali pretpostavljam da lepo stoji. Malo me mnogo ovde useca, ali to je zato što mosa je mama. I ja se nadam da sam vam svidio ovaj klip, ako jeste ne zaboravite da ga lajkujete, da ga šerujete, da se subujete na moj kanal Tatemija i zapratite me na Instagramu, zapratite Akane na Instagramu ako želite. Moram da pustim smara više. Da ne zaboravite, ovaj sajt je GearBest, sve stvari imate u deskripciji, i anime lutke i dukseve, sve redom, tako da postite deskripciju. A koliko je prsla! Eto zašto su nam svi ovi ramovi vrata onako oglođani, pošto on... Ajde ideš, ajde.